Pozdrav youtuberi, evo nas ponovo i danas ćemo da igramo jedan gameplay, to je igrat ćemo GTA 4. Malo će se zezamo. O, pogodi ih iz 54. Nemam kacigu. Čoč. Dečko ima kalaš. Šta je? Gdje si ti? Ostali, gdje si? Šta? Šta be? Ko je ovo be? Prijatelju, ću te zapamtim be. Šta ovo rade, čovječ? Pa šta sada radim bre? Nešto god. Strašno. Se žalim. Ajde započnuti gluposti, opa motorče. Dobar dan, može motorče, može, da ne može, beži. Stavi kacigu, tako je. Palic. Hvala, ajde, i drevo. Ja, ovdje ima jedan klub. Sad ću tamo da uzem sam motor. Pada, moćak. Ovo, može ovdje. Beži, da, ti skazi. Prelećemo, beži. Sam ti rekao da bežiš be, sad ću da vidiš be tebe. Dođi ovamo. To je kad mene slušaš. I drugi put. Što neko puca bre, a? Šta je bilo? Šta je bre mišlju? Opa, ko? Prijatelju? Što padalo? O, pa nisi pao. Ajde da se ne glupiramo, dođemo odmah do tebe. Gdje si? Weapon are not welcome in the club. Ti će mi kažeš. A motorča može? Pa sad bez motorča ne može. Gdje ste vi? Izum. Zapali lokal. Beži be, gleda. Da li će da pogine? A beži be majmune, gledaj će tu bi. Si dobro, šta? Nisam čuo. Prijatelju, beži da ne izvijem iz decibela. Šta be? Pa za takve imam nešto posebno. Da, šta be? Šta je ovaj Chuck Norris be? Pa to je kad ne gledam da li imam snagu. Pa vi odmah. Pa baš da nemate sreću izvijek. Koji snajper radi? Dobro. Ko me dira? Helikopter volim da gađamo, dođi. Avion, ako pogodim avion. Čekaj me prijatelju. Ne nešto. Od rana jutro mora da bijem. Nekako da se nauči. Ovo. Ne gledam gdje pucam. Samo što pucam. Ja, bazuka, vidimo kako to... Vrata će pogodiš ga, majmu ne znam. Čorčove, Ona
Koga si bre tak? Koji pucaju prazno nema? Ma neću ovdje be, šta sam ovdje? Evo, 46, 555, 01, 5. A ja mislim da su mafijaši. Jesu, mislim. Dobar dan. Šta je? Šta je nema? Što se saple tebe, dečko? Što se saple tebe? Gledaj, ne znam. Uj, salto napolje. Ne znam. Gledaj, opet se saple. Ne, ti se saple tebe. Tebi nije ništa. Ti debil, šta hoćeš? Za vas imam osobno. O, izuje, izbog. O, pa više vas je. Uzeo bi bazuku, ali treba mi auto. Šta ću beš? Ako ima neki vam... To be, prijatelju, ti nisi još teći. Ajde, izađi napolje pa ih pobije. Tebe. I tebe. Sad ako me uhvatite, kupujem vam. Ništa. Drift se bude. A ne može to... Šta be? Sam rekao ne bacite petarda be u zemlju. Gledaj be što rekao. Bazuka, specijalci. Beži be prijatelji. Vadi bazuku, vadi to. Okreći se. To se ovako radi, prijatelji moji, samo što vi to nemate. Sad se beži. Znači sad treba da bežite. Sad. Našli su kada je me ubio. Gledaj, puca me ubio, me strašno. Ajde napolje. Gledaj ko peskazi me bi. Samo da ne izađeš, izlazi napolje. Izlazi be napolje. Izađi napolje. A šta gledaš tamo vamo sam be? Tako, setio si se. Da će padiš. Da boga padni. Padni. Zezam se, nemam ništa, proćite se. Gle šta imam, Esperanto. Televizija presenta. Evo, policijska stanica. Ne. Inače, ja sam vama dobar vozač. Evo, sada ću vam to pokazati. Idemo. Gledaj, to znam. Ne, nećeš polako. Ja sam vaš, ne brinite se. Beži be u drugu traku, viš da ja ovdje vozim. Gledaj ko mi, ne gledaj da ja vozim, beži be. Nisam ja. Grebati kola. A ovo biš ne završen put, beži bre. Jeste, ne završen, idemo to. Ne. Sad će da uzmemo nešto. 625, 555, 01, 00. Ajde, molim te da to. Jeste. Ovo otvoren put be, nije zatvoren. Evo se, čekaj, uvatim za auto. Idemo preko toga. Sad će se zrušiti. Ko me je video ovdje? Upođe ovako bilo da se sluši. Ko me je video? Ti, pa ti ne možeš potrčiš, gledaj, ko ti daje dozvolu biloš koncert? Beži be prijatelji. Opa, ovdje tu bilo.
Nazad, nazad. I ovdje sad mora da privati. I sad je, mislim, red za buzuku, mislim, došlo vreme. I... Što be? Pa to ne može tako. Pa ne može ni tako, mora lako be. Prijatelju, izbego si... Izvoli. Ima li ovdje neki auto, nešto? Ne. Nešto idemo peške. Opa da idemo peške, idemo ovdje, penji se. Mođu u kantu, be to neće da bude. Ne skači, ajde, ajde, ajde. Povodiš u tebe. Prijatelju, možeš se uđi ovdje? Crkni. Možeš se izaći ovdje. Motorče, motorče. 6, 2, 5, 5, 5, 5, 0, 1, 0, 0. Ajmo, brzo, nema ni. Šta su po ovaj kriv? Idemo. Penji se. Ne, batu. Da li sam ja normalan? Dobro bi pucio me 2 sata bio. Sramot. O, evo drugu bolnicu. Samo da me izgaziš. A izađi napad. Pa ti si dobar čovjek, ja to prepoznam. A ti? I ti si dobar čovjek, budite mi dobri. Idem ja malo taksi. Trebalo ovdje. Od mafije ovdje. Šta je ovo? Ništa, to je bilo to. Lajkujte, subscribeujte, šerujte. I... 3, sad, vidimo se.